ovo što su vas zvali sa Happy televizije, oni su jako pošteni i ništa nisu radili loše. Ma dečko, šta je tebi smetalo ovde da si se ti toliko naljutio? Pa ne, hvala vam na svemu što sam izašao u susret i ti Ivane, i ti Đole, i ti Baki, i ti Slađo. Pošto je Meda juče pričao i upravo je, počinje sezona na Kopalniku. I sada on, dečko, tu je blizu, živi tamo neko da mulja, da vačeri, da petlja, sad je to ta sezona, dva mesa. Čuješ? Smrade, mali. Dečko, slušaj, ne mojaš se mangupije. Ako te Jana Šamara vode. Slušaj me. Ja samo hoću da se obratim ženi, da zna da treba dođe večeras. Dolazi mi lekari, hvala Happy televiziji. Svi ovde su mi prijatelji, niko ne mrzimo, osim ovog malog Miša, Indijanca. Ajde, ajde, ajde. Šta ne mrziš sam? Ne mogu na noge, nisam jeo tri dana. Što? Ti neko zabranio? Kaže master da lažeš i da je to Elvin spremao juče, neku piletinu i da sija. Mrtvog će mi izvedeti odavde. Zapamti šta ti kaže. Loše mi je! Svataš da mi je loše! Nemoj! Da svataš da ubiješ ovde, svataš! Ne mogu ništa da funkcionišem. Kako sam stanju? Stani, reci. Evo sezona na Kopalniku da ti hoćeš da ideš. Neću na Kopalnik, popisujem, dolazit ću ovde. Pun mi je više tvojih performansa, lažnih i ostalih igra. Sad sam provalio ko si šta si. Spremao si zarad svega za realiti. Možeš me govnako jedeš. I stvarno sam mislio da mu loše, čak sam nekom i rekao tu kad su došli da mu je loše. Posle toga sam ustanovio da se folira, znam njegovu taktiku. Želi da izađe, da ode gore, da radi par meseci i da pokuša da se vrati. Ja potpisujem Happy televiziju. Da je bolestan, ne bi pušio, ne bi je, on to sve radi. On preti praznom puškom. Meda kaže da te čeka pera u dubokoj zvada, treba samo da radi. Razumem, što ćete ide? Hoćemo da priznaš da lažeš. Ne prizne, lažeš! Nemoj, krstavi Boga! Jesi srećna? E, ajde, zove joj bez zove. Zdravo vas bilo, bre, Ne, ovo je bezobrazno. Šta je, izvoli? Strašno. Jesi đavo, jesi sotona, šta si? Jesi uradio nešto? Napolju, kad god nema para, zove momu i hoće da se ubije. Evo, nazovite momu, nek se uključi, pa čujete. Tata, reci Nikola. Jesi čuo šta kaže da ja izmišljam da pijem tablete, da mi je loše? U ozbiljnoj sam krizi, razbio sam glavu. I seću u vene, kar... Prisesti, Cono. Samo ti kar... Saslušaj me. Sonjo, ti ćeš majku da ubijaš, evo sad ću ti ja žestoku uključiti. Ti ćeš majku izgleda da ubijaš. Samo da ti kažem, slušaj. Nema šta da mi kažeš. Kaže ti u problemu. U problemu. Šta se dereš me? Šta se dere? Gledajte, malo pre kaže zakazana sezona. Nemojte da raspravite budalom. Do 6 sati sam jutro stojao! Nisam mogao da ritmije! Niko da mi pomogne! Lažu, muče me ovde i življak kaže nije još došao autobus. Tražim lekara. Čoveče, nije mi dobro. U ozbiljno sa problemu. Sonjo, svaka ti čas. Sonjo, ne može da budeš drzak, toliki bez obrata. Joj, kako me sramota od njegovog ponašanja. Gospodine Momo, da vam kažem jednu stvar. Nije on, gospodin, reci. Jesam pravi gospodin, reci Nikola. Zatvaraj me izolaciju. Pa nek se zatvori u zoološki vrt, nema se zatvore. Alo, slušaj, smrade jedan. Sram ti bio. Za mene si završio. Nema veze, smrade jedan. Svi roditelji stanu za svoje dete kad im je loše. Ti nikad nećeš govno jedno. Ne, govno jedno. Da li govno? Sonja uvek lud kad treba da dođe na Kopalnik. Eto, objasnite nam to, to nas zanima. 13. decembra kreće napad panike, do kada? Do 20. februara? Da, do sretenja. E, pa tako. Pa baš smo juče komentarisali, pošto mi počinjemo sad 17. da radimo, da zovemo Coki, ali Coki je sad zauzet, ne znam da će moći da dođe raditi. Evo, otkrije Boban tajnu. Nema zamene za Coki, a nema zamene. To je jedan naš najjači konobar. Tako je. Dođeš sa dva dana sebi, onda ćeš imati posledice. Ja ne razumijem to što radiš, već. Kod imaš 10 godina se ponašaš. Brate, puštaju te da spavaš, odmaraš, uveče učestvuješ, misliš šta ti fali, brate? Praviš bespotrebne probleme. Praviš sebi problem, praviš momi i Vesni problem. Učestvujem u emisijama, ne mogu ništa, ljudi, jeste vi normalni? Problem je živci, udaren sam u vojci! Oni to rade! Neće, oni me naprave ludilo, ja ću ja tužim. Jednostavno ne želi da priča. Nevena, ne želi da priča. Neću, on se smiri svima, namještaju namjerno, znaš šta radi? Šta da radim, reci mi, aj šta? Pa ne možem ubediš, neću! Da učestvujem, neću! Ne vredi.